Dame i gospodo, novinari, uvaženi građani Srbije, završena je treća revizija programa koju Vlada Republike Srbije ima sa Međunarodnim monetarnim fondom i predmet revizije bile su, razume se, naši rezultati u ostvarenju u trećem kvartalu 2015. godine, ali i sve ono što bi trebalo da predvidimo za budžet 2016. godine. Želim da kažem nekoliko važnih stvari. Srbija je krajem 2000. i posle, pre svega, katastrofalnih poplava u 2014. godini, bila u izuzetno teškoj situaciji, u situaciji gotovo na ivici bankrotstva zbog neodgovornih odluka mnogih koji su zemlju vodili nominalno povećavajući plate i penzije koji bi inflacija pojela dvostruko samo u toku jedne godine, uz galopirajući javni dug, uz ogroman fiskalni deficit, uz to da smo imali recesiju i da od 2008. godine nismo mogli da se povratimo čak ni 2013. godine. U teškim uslovima krenuli smo u te i takve reforme. Sve što smo radili sa Međunarodnim monetarnim fondom, sve što smo dogovorili, mi smo, kako su i oni sami rekli, uspeli u rezultatima da prevaziđemo i da nadmašimo. Pre svega predmet naših napora bila je fiskalna konsolidacija i vi na ovoj tabeli, ako mogu da zamolim samo da mi pustite tabelu, dakle, na toj tabeli možete da vidite u plavom šta je ono što nam je u svakom mesecu bilo predviđeno kao deficit, a ovo narandžasto je ono što smo mi uspeli da ostvarimo. Dakle, vidjet ćete da je svuda i u svakom mesecu deficit niži, u pojedinim mesecima imali smo i suficit. Ukoliko biste isključili visoke kamatne stope koje smo plaćali, u svakom mesecu u prethodnoj godini Republika Srbija je bila u suficitu, Republika Srbija je bila u plusu. Po prvi put u svojoj savremenoj istoriji. To pokazuje da smo, govorimo o ovoj 2015. godini, dakle, to pokazuje da smo mnogo više, mnogo bolje, mnogo tačnije, preciznije vodili naše javne finansije, da smo mnogo marljivije radili i da smo postali, jednom rečju, bar po tom pitanju, uređena zemlja. Evropska komisija, kao što znate, povećala je procenu rasta sa 0,5 na 0,7%, Međunarodni monetarni fond na 0,75%. Mi mislimo da će taj rast do kraja godine biti veći, zato što one nisu uračunavali nove fabrike koje su krenule od MSK do Azotare, koja je bila u remontu, a koje danas proizvode, ali sačekat ćemo kraj godine svakako mnogo više ili za gotovo 2% poena više od onoga kako je planirano. Planiran je negativan rast, podsjetit ću vas, od -1%. To je za nas veoma važan rezultat. Takođe, izvor rasta jesu izvoz i investicije, a ne uvećana potrošnja, što je dodatni naš kvalitet i što nam pravi održivim kompletan naš ekonomski sistem i nizak fiskalni deficit. Upravo zbog toga moramo da zadržimo i u narednom periodu. U skladu sa tim, imajući u vidu dobre rezultate koje smo postigli, mi smo u svakom trenutku želeli i pokušali, razumevajući činjenicu da narod živi teško, da narod decenijama u Srbiji živi teško, a da smo u tim decenijama teškog života naučeni uglavnom da čekamo da se nešto od sebe promeni, da neko drugi donese promene, a da sebe neretko i ne menjamo. Mi smo pokušali da obezbedimo već u prvoj godini, iako podsjećam vas, Vlada Republike Srbije je potpisala dogovor sa Međunarodnim monetarnim fondom na 3 godine, da su zamrznute plate i penzije na 3 godine, sva primanja u javnom sektoru, dakle, na 3 godine su zamrznuta, da nije postojala mogućnost za promenama. Već posle prvih meseci uspešnog rada koji smo postigli, možete i ovu drugu tabelu, ona još bolje to prikazuje i predstavlja, dakle, mislim da takođe u tom smislu smo pokušali da narodu obezbedimo
ili koliko je moguće olakšamo svakako težak život. Mislim da smo na veoma, veoma dobrom putu, gde je Srbija na stabilnom i sigurnom putu i upravo zato smo napravili veliki fiskalni prostor koji nam je omogućio da jednim delom danas razgovaramo o povećanju plata i penzija koje će biti trajne kategorije, dakle ne pričamo o jednokratnim davanjima, već o trajnim kategorijama. Što se tiče jednokratnih davanja, mi smo sa reprezentativnim sindikatima prosvete razgovarali. Njihov zahtev pre 6 meseci i pre nekoliko dana bio je da isplatimo 7.000 dinara. 7.000 dinara za nas nije sitnica. Očajan sam kada vidim takve napise u novinama. 7.000 dinara za 100 i 40.000 ljudi za nas nije sitnica. Zato što to sa porezima i doprinosima je 1,7 milijardi. Ako je to za nekoga sitnica, molim vas, dajte nam tu sitnicu. Za nas nije. I mislili smo da time činimo ljudima. Mislili smo da time ljudima pomažemo. Time smo bar nadoknadili 1,2% onoga što je nominalno uzeto, iako je umeđu vremeno, zbog činjenice da nam je inflacija bila nepostojeća, odnosno gotovo nulta, to je nešto uvećano, ali potpuno sve jedno, mislili smo da time nekome pomažemo. I siguran sam da najveći broj nastavnika, učitelja, ali i nenastavnog osoblja, posebno onih kojima nismo ni smanjivali plate, dakle, onima koji su imali plate manje od 25.000 dinara, dakle, da njima činimo. Mi ćemo to da uradimo, a ko ne želi, uvek može da vrati novac u budžet Vlade Republike Srbije, bit ćemo zahvalni na tome. Istovremeno smo dobili zahteve odmah svih drugih i razumem ih. I zahvalan sam na tome što su nam te zahteve uputili i sindikat zaposlenih u zdravstvu i socijalnoj zaštiti Srbije. Oni traže da njima isplatimo tih 7.000, njima je to dobro došlo. Ja im se izvinjavam ovoga puta, ne možemo da im isplatimo, ali još jedan put im hvala na tome što 7.000 dinara na 128.000 zaposlenih u zdravstvu plus u socijalnom sektoru, računajte oko 148, 149, 150.000 ljudi, takođe za nas nije malo, ali ćemo to u narednom periodu, ukoliko ostvarimo dobre rezultate, uspeti da napravimo. Ono što smo, dakle, novac, želim samo jednu stvar da kažem svima. Novca ćemo da isplaćujemo onoliko koliko ga zaradimo. Na pošten i odgovoran način. Neće više biti zaduživanja po 7,5%, jer mi ove godine, 2016. godine, moramo da platimo gotovo 1.300.000.000 evra kamata na kredite, jer smo imali katastrofalne kredite koje su uzimali po 7,5% i to su prinosi neverovatni i to je... To nam je jedini problem. Dakle, vi izračunajte, mi ćemo ove godine platiti 1.000.000.000, a naš deficit ukupa neće biti 600.000.000 evra. Ako to izračunate, onda vidite da su građani Srbije bili u plusu realnom od 400.000.000 evra. Da smo tako dobar budžet napravili, da smo se tako dobro držali i podsećam vas, posle 40 godina, ovo je prva godina u kojoj nemamo rebalans budžeta. Prva godina posle 40 godina da nemamo rebalans budžeta. Da smo bolje radili nego što smo predvideli, da smo mnogo bolje radili nego što smo govorili poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dakle, nas ubijaju kamate koje moramo da plaćamo i još dugo ćemo tu cenu da morati da namirujemo, ali sam uveren da daljim poboljšanjem i smanjenjem fiskalnog deficita, daljim rastom naše privrede, daljim rastom naše ekonomije, da ćemo to uspeti da rešimo. Želim da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim ljudima u javnom sektoru, da se zahvalim pre svega penzionerima,
da im se zahvalim na tome što su ne samo podržavali vladu Srbije, već zato što su bili trpeljivi i strpljivi, ma koliko teško da su živeli, što su razumeli potrebe svoje države, što su znali da to ne radimo zato što smo bahati i osioni, već zato što smo morali da lečimo zemlju od bahatosti, osionosti i odgovornosti onih koji su je uništavali u najmanju ruku deceniju. I hoću da kažem veliko hvala. Današnja konferencija za novinari, ovo što ću sada izneti, nije malo, kako to neki kažu. To nije malo. Tako se to radi u uređenim zemljama. U zemljama koje imaju solidne temelje i ozbiljne temelje. Oni koji mogu više, izvolite pa uradite. Onima koji kukaju za tanjugom, izvolite platite. Uzmite, platite. Ima nekih koji kukaju najviše, kojima je država dala po 5.000 evra plate, pa što ne izdvojite po 1.000 evra da platimo radnike tanjuga? Od svojih para, pa lepo. Od kojih biste, od čijih biste? A to uradite i za neke druge stvari. Ovo što radimo, imali smo teške razgovore sa Međunarodnim monetarnim fondom. U jednom trenutku je pretila opasnost da dođe do prekida samo zbog jedne stvari. Našeg neslaganja, nekako smo uspeli da postignemo dogovor za povećanje plata u policiji i vojsci, za povećanje plata u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Ministarstvu odbrane. Ali ono gde je bio najveći problem bio je u visini i procentu za prosvetne radnike povećanja i pre svega za univerzitetske profesore. Međunarodni monetarni fond je bio apsolutno protiv bilo kakvog povećanja za dinar plata univerzitetskim profesorima zato što smatraju da su preplaćeni. Mi smo insistirali pre svega zbog toga što želimo da u narednom periodu imamo veliku reformu u sferi obrazovanja. Nama su nastavnici i učitelji veoma važni i profesori su nam veoma važni na univerzitetu. I nevezano za procenat, mi smo želeli da svojom pažnjom pokažemo da o njima brinemo i da nam je stalo da imaju veće plate. I negde u 3 sata ste vi juče držali konferenciju u Vujoviću, ako se ne varam. U 1 sat se nije znalo hoće li biti konferencije i hoće li biti sporazuma i dogovora sa MMF-om, upravo zbog toga. Oko svega drugog, nekako smo se razumeli, mi njih smatramo prijateljima i dobronamernima i MMF je veoma zaslužan, jer svojim pritiskom je uspeo da nam pomogne da sebe disciplinujemo i da budemo mnogo odgovorniji nego što smo bili ranije. Ovako stvari stoje. Ukupan broj zaposlenih u prosveti 141.807. Od toga zaposleni u administraciji u Ministarstvu prosvete, nauke i tehnologije njih 384 čoveka neće imati povećanja plata. Dakle, niko od političara, niko od javnih funkcionera, niko u javnoj administraciji, dakle, vlada, Narodna skupština, predsedništvo, neće imati povećanje plata. 79.941 osoba, dakle 80.000 ljudi koji radi u našem osnovnom školstvu, osnovnom obrazovanju, od 1. januara imaće povećanje primanja, povećanje plata, ne povećanje primanja, povećanje plata od 4%. Ja mislim da je to značajno, veliko i ozbiljno povećanje. Čestitam našim učiteljima, čestitam našim nastavnicima. Mi smo tražili, mi smo se potrudili da to povećanje bude najveće, a mislim da ćemo i sledeće godine, ukoliko budemo imali dobre rezultate, moći slične stvari da činimo. To je ukupno
za nas, samo za osnovno obrazovanje, 2 milijarde 267 miliona 601 777 dinara. Srednje obrazovanje, dakle, reč je o srednjoškolskim nastavnicima ili profesorima, kako ih ko naziva, ukupno ih je 37.491. Takođe će imati povećanje plata od 4%. To vladu Republike Srbije, državu Srbije košta gotovo milijardu, dakle 986 miliona 284 hiljade 27 dinara. Učenički standard 1314, takođe povećanje od 4%. To je 34 miliona 98 hiljada. Više i univerzitetsko obrazovanje, to je ono oko čega smo imali, dakle, za profesore u visokoškolskim ustanovama najveću raspravu, da ne kažem neku težu reč, sa Međunarodnim monetarnim fondom, ono oko čega smo mogli da se dogovorimo i ono što smo, mislim, ipak uspeli, jer je njihov zahtev bio apsolutno decidan da to bude 0%, oni će imati 2% povećanja plate, što znači da oni koji su imali 100.000 imaće 102.000 dinara platu. I ne kažem da će to da promeni njihov život, ali je to naš način da pokažemo svoje poštovanje i svoj ozbiljan odnos prema njima i da kažemo da od njih očekujemo još veće i još bolje rezultate u budućnosti. Zdravstvo. Ukupno 128.167 zaposlenih. Od toga se povećanje neće odnositi na one zaposlene upravi, odnosno u Ministarstvu zdravlja i Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, njih je ukupno 2.491 osoba. Dakle, odnosit će se na 125.300 osoba. Povećanje za sve zdravstvene radnike, za sve lekare, za sve medicinske sestre, ali i za sve ljude kojima plate nisu smanjivane i u prosveti i u zdravstvu. Dakle, u kompletnom zdravstvu biće 3%. Za sve ustanove socijalne zaštite ukupan broj zaposlenih je 10.951 osoba. Povećanje plata u tom sektoru iznosit će 3%, što je ukupno 210 miliona 954 hiljade, ali zaboravio sam da vam kažem da u zdravstvu povećanje iznosi čak 3 milijarde 207 miliona 580 hiljade dinara. Želim da kažem da će plate u policiji i vojsci i onima koji imaju do 25 hiljada obična reč, kao i u školama i u zdravstvenim ustanovama, o čistačima, čistačicama, ili kako smo mi to nekada kao deca u školama govorili, o tetkicama, dakle, o tim ljudima, onima kojima nisu smanjivane plate, svi će imati povećanje plate, bez obzira što im plate nisu smanjivane. Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo odbrane, dakle, vojska i policija, uprkos, rekao bih, oceni Međunarodnog monetarnog fonda da nam je policija preplaćena i oceni Međunarodnog monetarnog fonda da je vojska dobro plaćena u skladu sa našim mogućnostima. Mi smo smatrali da je važno da pokažemo da i ti ljudi koji su zaista trpeljivo i strpljivo razumeli i reforme i potrebe da Srbija krene napred i da krene napred, da će nešto osetiti, njima će povećanje i jednima i drugima iznositi 2% poena. Što znači, da pojasnim, onima koji imaju platu 50.000, plata će biti 51.000, onima koji imaju platu 100.000, plata će biti 102.000. Godišnje povećanje na platama nam je ukupno, kako smo mi izračunali, 8 milijardi
823 miliona 42 hiljade 537 dinara. Ili u evrima 73 miliona 525 hiljada 354 evra. Neto efekat na deficit je 44 miliona 115 hiljada. Ako sam ja to, Nenade, sve pažljivo i dobro proučio. Ukupan broj penzionera u Republici Srbiji je 1.736.154. Od toga za 1.040.000 penzije ili za tačno 60% penzionera penzije nisu smanjivane. Dakle, 60% penzionera, tih 1.040.000 ljudi imaće nešto veće penzije nego što su ih ikada imali i u realnom smislu veće penzije zbog nulte stope inflacije i zbog činjenice da troškovi, kao što rekoh, života nisu veći, a kasnije ću reći šta je to što smo još preduzeli po pitanju pretplate i po nekim drugim pitanjima i zašto zaista služi akciza da bi to ljudi mogli da razumeju. Za sve penzionere naša je odluka upravo zbog činjenice da postoje ljudi koji imaju veoma niske penzije. I znamo da je to prema onima koji imaju najviše penzije, posebno oni koji imaju penzije preko 50 i 60 hiljada, a preko 50 hiljada i više je 3,2%, odnosno 55.922 penzionera. Oni su u ovom smislu bili najoštećeniji. Najoštećeniji zato što smo bili pred bankrotstvom i zato što su se neki veoma neodgovorno ponašali. Doneli smo odluku da linearno svima, dakle i za ovih 60% penzionera kojima penzije nisu dirane i za ovih 40% penzionera kojima su penzije smanjivane, da te penzije uvećamo za 1,25%. Što znači da onaj koji je imao penziju od 20.000 dinara, a nije mu smanjivana, imaće 20.250. Onaj koji je imao penziju 40.000, imaće 40.500 dinara. Onaj koji je imao penziju od 80.000, imaće 81.000. MMF je zahtevao, tražio da to bude niže povećanje. Nekako smo uspeli za 0,25 do 0,50 da to povećamo. Da biste razumeli koliko je to opterećenje, reč je o 1.740.000 ljudi. Ukupno sve što smo pričali o platama manje je opterećenje nego opterećenje za penzije, jer opterećenje od 1,25% za sve penzije za budžet je neto efekat 6 milijardi 35, ali govorimo o neto efektu, to je 50 miliona evra 299 hiljada, primetili ste da je nepunih 45 miliona u platama. Istovremeno, upravo i pre svega zbog penzionera i penzionerskih domaćinstava i bez obzira na zakon koji je donet, a sećate se da je rečeno da je 500 dinara bi trebalo da bude pretplata za radio televiziju Srbije, za koju je rečeno da je užasno mnogo, pa je onda 7.000 bilo malo. Dakle, mi smo doneli odluku i to je ono zašto nam je bila potrebna samo akciza na naftu,
koja znači sa 137 na 139 dinara, ništa više, a i to je pitanje. Vidjet ćemo kako će cena sirove nafte da se kreće. Mi smo prihvatili na sebe da isplatimo 4 milijarde iz budžeta za Radio Televiziju Srbije i Radio Televiziju Vojvodine, da to ne uzimamo od građana. Pretplata će da bude obavezna, ali pretplata svakako neće preći 150 dinara. Tako da smo za najmanje 3 do 4 puta iznos pretplate za građane uspeli da smanjimo, a da i dalje ostanemo u zakonskim okvirima. Ja mislim da su ovo, ukoliko budemo rezultate postizali, da povećanje u sledećoj godini, iako rezultati budu takvi, rast još veći, mogu da budu još bolji, još veći. Ljudi koji misle da preko noći može nešto da se ozdravi i da mogu da žive kao Nemci, to je nemoguće, a da pri tome se ništa ne promeni i da niko ništa ne uradi. Ja sam našim rezultatima zadovoljan, mislim da smo dosta toga postigli, mislim da i ovo što će ljudi mali boljitak da osete je nešto što je veoma važno. Posebno mi je drago što će ljudi u prosveti, ne mali, to nije beznačajan boljitak, kada dajete jednokratne isplate koje su negde oko, na nivou oko 1,2%, pa onda date još i 4% povećanje. Tako da mislim da smo dobrim delom uspeli bar da olakšamo ono što jeste težak i svakako nelagodan život i prosvetnim radnicima, ali i zdravstvenim radnicima, kojih je, kao što ste videli, plus socijalni radnici 280.000, kada na to dodate policiju i vojsku, to vam je ukupno oko 370-368.000 ljudi na koje se povećanje u javnom sektoru odnosi i za 1.740.000 penzionera. Ne veliko, ali povećanje. I povećanje koje govori na kakvom je putu Srbija i to je realno povećanje životnog standarda u momentu kada vam je inflacija na nultom nivou. To je ono što smo sa MMF-om uspeli da dogovorimo. Treća revizija je uspešno završena. Board MMF-a će to da potvrdi. Mislim da je Srbija na sigurnom i stabilnom putu, zato i jesam zabrinut, jer znam da mnogima to ne odgovara i da će mnogi pokušati i Srbiju da skrenu sa tog dobrog i stabilnog puta, ali i da će mnogi koji misle da novac raste na grani, a ne da se zarađuju u fabrikama, da iskazuju svoje nezadovoljstvo, ali šta da radimo? Ja sam tu da platim svaku vrstu cene i sa tim ne da nemam nikakav problem. Želim da vam kažem da sam iskreno ponosan na rad vlade Srbije, ponosan na našu marljivost i ponosan na naše rezultate. Baš onako kako su zadovoljni i Evropska unija i Međunarodni monetarni fond i svi drugi. Dušane, hoćeš ti nekoliko reči? Ajde. Hvala lepo. Mi smo juče imali priliku da razgovaramo o celom programu. Hteo bih sada samo da dodam na sve ono što je premijer već rekao, nekoliko stvari da nastavim onu misao o prepoznavanju i priznavanju naših rezultata. Na nama je da makar onoliko koliko ceo svet, stručna javnost u svetu priznaje i prepoznaje te rezultate i sami to uradimo. Iako su početni rezultati uvek mali, iako su ova povećanja o kojima smo danas govorili skromna, ona su jako značajna pošto preokrećemo negativne trendove. Setite se, u trećem kvartalu prošle godine stopa rasta posle poplava je bila minus 3,7% za taj kvartal. Mi smo iz takve rupe izašli i od minus 1% koja je bila projektovana za prošlu godinu došli na plus 0,75%. 1,75 je veliki rezultat za većinu zemalja. Srbija nije toliko mala zemlja da bi jedna fabrika mogla da preokrene stopu rasta. Prema tome, to je presudna promena dinamike. Ne samo to, nego se cela trajektorija rasta podiže, znači da naše reforme hvataju tlo pod sobom, da naše reforme daju rezultate. I svakim danom, svakim kvartalom sve bolje i bolje rezultate pokazujemo. Mi sami makar treba da prepoznamo te rezultate i verujemo u sebe koliko to čine drugi.
Srbija se i u fiskalnom i u makroekonomskom smislu nalazi na jako dobrom putu. Pre godinu dana, kad smo ovde govorili o kraju prve misije fonda 20. novembra, niko nije verovao da možemo da ostvarimo 5,9% deficit opšte države. Danas govorimo o 4% i više od toga, odnosno bolje od toga, verovatno ćemo sebi ostaviti prostor da neke stare dugove iz prošlosti regulišemo i da ostanemo u okviru tog značajno revidiranog cilja. Znači, svakog dana, u svakom pogledu, što bi rekli u filmu, napredujemo ne samo u fiskalnom smislu, nego u svakom drugom smislu. Oživljavanje stope ekonomskog rasta je presudna prekretnica bez novih poslova, bez novih radnih mesta, bez novih investicija, teško je izaći iz ove situacije. Svi ovi pokazatelji su pozitivni. Jedna stvar koju nismo pomenuli do sada je da je naš tekući bilans i dalje negativan. Ali dobra vest je da se finansira iz direktnih investicija, znači iz vrlo kvalitetnih izvora. Mi ne pozajmljujemo da bismo finansirali tekući bilans plaćanja. Mi smo smanjili potrebu za finansiranjem za 600 miliona evra. Znači, kad smo računali na početku godine koliko nam treba para da finansiramo deficit države, planirali smo 72 milijarde ili 600 miliona evra više. To smanjenje će nam smanjiti za oko 30 miliona evra kamate u sledećoj godini. Ako tome dodamo da smo dobili povoljne kredite, što će nam smanjiti zaduženje u kamatama za još 57 miliona evra, to su značajne uštede koje će nam pomoći da konačno izađemo na stabilan put oporavka. Konačno, još jedan podatak jako važan. Kad smo krenuli sa programom, rekli smo da strukturni deficit, to je nešto što se ne vidi direktno, treba da smanjimo za 3,5 do 4%. Planirali smo da ćemo sa teškoćama ga smanjiti za 2% u prvoj godini. Po stvarnim pokazateljima, znači oni su računice, ovo su stvarni pokazatelji, smanjili smo ga već za 2,45%. Mi smo prešli 60% puta koji smo planirali sebi za 3 godine. Ostalo je još 2 puta po 0,75% i mi ćemo se naći u poziciji održive fiskalne situacije na dugi rok. Ukratko, želim da kažem da se Srbija ne samo nalazi na dobrom fiskalnom i makroekonomskom putu, već i u realizaciji svih reformi koje ostvarujemo, ostaje teži deo strukturnih reformi, o tome smo pričali, na tome ćemo danas da radimo, odnosno raditi u narednih 6 meseci. Ja sam siguran da ćemo, ako budemo verovali u sebe, imati dobar rezultat i u 2016. i na kraju ovog trogodišnjeg perioda. Hvala lepo. Hvala. Ja bih samo oprostite, molim vas. Ja bih samo da kažem da se ja ne slažem da su to mala povećanja i neću da se slažem sa onima koji se dodvoravaju narodu, ljudima koji nikada neće da budu zadovoljni i da je mnogo više. Ja ne mislim da je 4% i 3% malo u uslovima nulte inflacije i to za samo godinu dana posle početka programa koji smo počeli da provodimo. Ja mislim da je to ozbiljan i da je to značajan uspeh. Nikome ne želim da se udvaram i da se pravdam. Ako ljudi misle da može bolje i da može više, da država isplaćuje, za penzionere je skromno, ali je stabilno, jer penzioneri moraju da znaju i kada kažu zaradili smo, tačno je, oni su zaradili i oni su nam mnogo toga ostavili. Ali neki koji su vladali ovom zemljom su to uništili, pojeli supstancu. Mi danas 50% penzije isplaćujemo iz budžeta, a ne iz PIO fonda. Iz budžeta isplaćujemo, iz onoga što mi zarađujemo danas, zato što su neki pojeli ono što su penzioneri zaradili. Dakle, potrebno je da ljudi razumeju da mi moramo da imamo stabilnu ekonomiju da bismo sve veći, imamo narastajući broj penzionera, da bismo mogli da isplaćujemo penzije, a mi ne samo da ih isplaćujemo i nikada dane kasne, već počinjemo i uvećavamo ih. To je skromno povećanje. Što se plata tiče, uopšte ne mislim da je malo. Da li je to dovoljno da ljudi žive mnogo lepo? Nije. Naravno da nije. Nisam ja čovek koji ne razume kako ljudi žive. Nažalost, znam koliko se mnogi ljudi pate i koliko mnogi ljudi muče sebe i druge sa malim primanjima, ali kako jedva krpe kraj sa krajem, ali kao što vidite, jeste polako, ali sasvim sigurno idu stvari na bolje. I ja mislim da ukoliko mi budemo uspeli na takav način da se ponašamo, da već sledeće godine
će svi moći da kažu da opipljivo žive bolje, danas ne žive lošije nego pre godinu dana, pogotovo ne sa ovakvim povećanjima. Plate u Srbiji će na kraju 2015. biti veće nego na kraju 2014. Govorimo o ukupnom platnom fondu, zato što je privatni sektor nadomestio javni sektor, čemu se posebno radujemo. Ono čemu se ne radujemo, to je i dalje visok procenat sive ekonomije, koji smo donekle uspeli da suzbijemo, ali ne sasvim, ne u potpunosti, i čak ne i najvećim delom, ali tu nam je potrebna podrška građana. Ne mogu svi da traže od države, a da mnogi gledaju kako da državi zakinu poreze, pa kad odete u kafane i restorane, donose vam umesto fiskalnog računa predračun, ali bi strašno voleli da im država izgradi puteve pored tih kafana, ali bi strašno voleli da im država izgradi škole i bolnice, ali bi strašno voleli da im država izgradi vrtiće i sve drugo. Država je ušla u velike investicije, ne samo u značajne putne pravce, država je ušla u još nešto, a to je velika, velika i važna stvar, a to je obnova svih škola i zahvalan sam prosvetnim radnicima i sindikatima koji su bili veoma srećni kada smo o tome govorili i rekli su da je to važno i za našu decu i za naše škole, ali da je to važno i za njih jer im popravlja. Ništa, popravit ćemo je. Ali da će i uslovi života i rada za te ljude biti neuporedivo bolji. Izvolite ako imate neko pitanje. Gospodine Vučiću, samo vas molim da mi kažete koliko računate da ćete dobiti novca od ovog povećanja akcize na gorivo, a drugo pitanje je kako će Beograd reagovati na odluku Kosovskog suda, odnosno suda u Prištini oko zajednice srpskih opština, da li ćete tražiti od Evrope da reaguje? Hvala vam. Od akciza na gorivo dobit ćemo manje od onoga što ćemo iz budžeta da damo za vašu televiziju. Eto, toliko da znate. Dakle, razlog za akcizu je vaša televizija. Ne, vaša televizija. Vaša televizija nam je 4 milijarde što ćemo da damo iz budžeta. I to što ćemo morati, i RTV Vojvodina, naravno. Te dve televizije, to je to. A nećemo dobiti ni te 4 milijarde od akciza. Dakle, delimično ćemo da pokrijemo troškove za Radio Televiziju Srbije i Radio Televiziju Vojvodine. Da ne bi građani morali da plaćaju 500 dinara. Drugo pitanje, oprostite, ja sam... Ja ne volim i ne želim da dajem, ne želim da koristim teške reči i neću to ni danas. Mi smo za dijalog uvek spremni, a ako smem da kažem, umoran sam od ubrzane proizvodnje negativnih događaja u Prištini, a i umoran sam od nečijih ćutanja. To je sve što mogu u ovom trenutku da kažem. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Rada Komozec, Jedinstvo. Pošto tačka 17 sporazuma u Briselskom sporazumu zapravo o zajednici srpskih opština predviđa da se zajednica može finansirati iz budžeta Republike Srbije, da li će budžetom za 2016. godinu predvideti se sredstva namenska za tu svrhu? Predvidjet ćemo, ali ćemo i u okviru naših rezervi uvek imati dovoljno novca za zajednicu srpskih opština. Nadam se da će neki ljudi biti mnogo odgovorniji i da će se mnogo ozbiljnije i odgovornije ponašati nego što se danas ponašaju. Marko Subotić, Al Jazeera, izvoli Marko. Da se vratimo samo na ovo prethodno što ste odgovorili za RTS. Zašto se vlada odlučila da sufinansira praktično RTS i koliko sam ja shvatio, to je pola iznosa koji će koštati za... Mi se nadamo da je manje, da je više od pola. I samo niste nam rekli koliko će koštati na godišnjem nivou za penzije budžet, koliko... Kako nisam, rekao sam. Rekli ste 50 miliona deficit. Ali to vam je neto efekat na deficit, zato što kod penzija nemate poreze i doprinose koje nam se vraćaju. Razumete me, Marko? Zato sam, molim vas, zato sam vam to precizno rekao, dakle, jer kod plata imate onoliko koliko novca izdvajate, a druga vam je cifra neto efekat na deficit. A kod penzije vam je ista cifra, zato što nema poreze i doprinose. I samo dodatak na to, ovo neće biti usklađivanje sledeće godine sa rastom inflacije ili hoće krajem godine?
Mi imamo sporazum sa MMF-om. Mi bismo voleli da imamo veću inflaciju. Voleli bismo da smo imali veću inflaciju. Bilo bi bolje za naš javni dug, bilo bi bolje za naš bruto domaći proizvod. Nažalost, nismo imali. Za građane, za one koji ne vode državu, je bolje da je nismo imali. Nismo imali. Za nas, za državu, bi bilo bolje da jesmo. Da li ćemo imati u kom obimu, nadamo se da će biti ciljeno da bude oko 4%. Da li će da bude, to ćemo da vidimo. Mi imamo sporazum po kojem mi smo spasavali zemlju od bankrotstva. U 3 godine smo imali sporazum da su nam zamrznute plate i penzije, odnosno da nam je određen udeo plata i penzije u bruto domaćem proizvodu. Mi smo uspeli zbog zaista izvanrednih rezultata da određene stvari promenimo i da značajno olakšamo i prosvetnim i zdravstvenim i socijalnim radnicima i drugima. Verujem da ćemo to uraditi sledeće godine, nevezano za inflatorno očekivanje. Dakle, kada pravite program u kojem se sa MMF-om oko toga dogovarate, u kojem morate da imate punu disciplinu i stabilnost, ali ako napravite dobre rezultate kao što smo ih mi pravili, onda možete sami u dogovoru sa MMF-om da povećavate primanje građana. Još je nešto bilo. Što se RTS-a tiče, dva su razloga zbog kojih smo želeli da ovo uradimo. Prvi razlog i osnovni razlog je taj da smo hteli da pre svega zbog penzionera, zbog onih koji su najredovnije platiše, iako sad onima koji imaju najmanje penzije, kojima nismo smanjivali, ali ako im povećate recimo onome od 25.000, povećate na, ne znam, 300 i nešto dinara penziju, pa ako mu kažete da mora 500 dinara da plati, vi mu u stvari niste ništa dali. Zato što će mu bar to generisati te troškove, bar za jednog od penzionera u kući, te neće imati nikakav rast. Ali ako mi preuzmemo na sebe, onda će obični ljudi, ako to spustimo na nivo od 120 do 150 dinara, još nismo doneli tu odluku, onda to za ljude i sa jednom penzijom nije nemoguće i one koji imaju najnižu, jer će dobiti bar dvostruko više novca od toga, neki trostruko, neki i desetostruko, ali to naravno je bio taj ključni motiv. Drugi motiv je bio taj što da smo ostavili visoku sumu novca, pitanje je kakva bi i naplata bila, a ne želimo da urušimo i ne želimo da bude uništen nacionalni servis. Nacionalni servis, pored činjenice da mi možemo da se ne slažemo, a to je sa mnom neretko slučaj sa nečim u informativnom programu ili sa bilo kim od vas, ili u sportskom programu, ili u kulturnom programu, ili bilo kojem, ja mislim da je to dobra televizija i mislim da država Srbija mora da uloži u nacionalni servis i da bi bila velika šteta da nacionalni servis nestane. Kao što smatram da je bila šteta što niko nije bio zainteresovan za Tanjug, ali kao što ste videli, Tanjug je vredeo onoliko koliko je trebalo da se, oprostit ćete mi što ću tu reći da upotrebim, pljune vlada, a niko drugi, kako bi se narodskim rečnikom reklo, nije se brknuo u džep ni dinar da izdvoji, pa da kaže, evo ja ću da dam nešto da bi Tanjug opstao ili bilo šta drugo. Najlakše je tuđim parama nešto obavljati i stalno tražiti od države, a gledati da se državi ništa ne pruži. Dakle, to su bila dva ključna razloga zbog kojih smo doneli ovakvu odluku. MMF je bio potpuno saglasan, da budem sasvim iskren, i zato što MMF mnogo više veruje državi, odnosno vladi Srbije, nego što misli i da bi RTS i da bi svi drugi mediji uspeli da ubede građane Srbije da toliku sumu treba da plate. B92, Uroš, izvoli. Kakve su poslednje informacije vezano za naše građane otete u Libiji? Poslali smo noćas ekipu naših obaveštajaca, ekipu naših bezbednjaka. Tamo je otišao i taj politički deo iz Ministarstva spoljnih poslova, predvođeni gospodinom Odalovićem. Sa velikom izvesnošću ili najvećom mogućom izvesnošću mogu da kažem
da su ljudi živi, a pregovori sa različitim akterima se nastavljaju. To je sve što mogu da vam pružim kao informaciju u ovom trenutku. Svakako nimalo prijatna situacija za nas. Nimalo prijatna. Iziskuje i ogromne napore i ogroman trud, ali država Srbije će sve da uradi da zaštiti i sačuva živote tih ljudi. Hvala, izvolite. Sledeće pitanje je politika, koleginica, izvolite. Ne znam tačno, da vam iskreno kažem, brojeve, ali znam što se treće revizije tiče, bit će odobrena, čak ne verujem da će bor direktora ni da se sastaje. Srbija je svoje obaveze ispunila, Srbija je ozbiljno i odgovorno radila. Sa Srbijom, Srbiji se veruje, sa Srbijom se niko ne igra i Srbija će i svoje obaveze iz racionalizacije da ispuni. Tu imamo jedan drugi problem na koji želim da vam ukažem. Mi imamo 11.000 ljudi koji se prijavilo za odlazak u penziju. Trebalo bi 9.000 ljudi da ode. Ali mi nismo sposobni da pronađemo tačno po sektorima i sekcijama ko su tih 9.000 ljudi koji treba da odu. 11.000 ih se prijavilo. Jer se svi bave nekim drugim poslovima, a niko ko da urade ono što im je najvažniji posao. Da napravimo upravo efikasnijom. I tu, kao što vidite, nema problema u brojevima. Tu u stvari suštinski nikoga ne otpuštate. Samo morate da vidite kako da to na najbolji način napravite, da vam ne odu svi iz jednog sektora pa da ostavite prazan sektor u poreskoj policiji ili da ostavite prazan sektor neki drugi u Ministarstvu finansija, budžetski sektor u Ministarstvu finansija, pa ne možete da radite i pravite budžet. E, to je problem, u tome smo bili veoma spori i to je stvar koju nam MMF s pravom, ponavljam, s pravom zamera. Kao što smo bili veoma, veoma hrabri i veoma, veoma uspešni u merama fiskalne konsolidacije, tako čini mi se da u ovome i dalje kaskamo, zahvaljujući verovatno i mojoj greške i mnogih ministara. Hvala, zovite, mislim da je sledeći N1. Goje Stevanović, N1. U sporazumu sa MMF-om bilo je dogovoreno da se udeo plata i penzija svede na 7, odnosno 11% BDP-a do 2017. godine. Da li se taj cilj ostvario, da li ostajete pri tom cilju i kako će ovo povećanje plate i penzija da utiče na ostvarenje tog cilja. Takođe, drugo pitanje, s obzirom na sve učestalije proteste... Ovo je izvanredno pitanje, prvo, da. Da, hvala. Evo ima još jedno sam. S obzirom na sve učestalije... To drugo sam očekivao kao prvo, računajući na dobri N1. Izvolite. Dakle, na sve učestalije proteste protiv prodaje Telekoma, može li to na bilo koji način da utiče na tu proceduru? Hvala. Pa mogu i iznenadit ćete se odgovorom. Za prvo pitanje sam vam čestitao zato što mali broj ljudi u Srbiji razume šta ste pitali, mali broj stručnih ljudi razume šta ste pitali, a to je ključna stvar. Nama MMF, iako imamo mnogo veći fiskalni prostor, mi bismo danas mogli da povećamo 3 puta više plate i penzije, da upravo nije tog uslova. Dakle, to je bio suštinska njihova stvar kad su rekli imate vi veći fiskalni prostor, ovo je 100 miliona evra. Mi smo mogli i 300 miliona evra, svih 300, 350 miliona evra koje smo uštedili, da vratimo. Imajući u vidu fiskalni prostor. Ali upravo ta odredba problem. I na tome oni insistiraju, zato što nema zdrave države, nema zdravih financija dok ne spustimo ispod 12% i dok ne spustimo ispod 9%. A cilj je naravno da se dođe do 11,7% u ukupnom BDP-u. Zato nam je potreban taj rast bruto domaćeg proizvoda i nedramatično povećavanje plata i penzija. S te strane MMF u pravu. Samo što je fiskalni prostor za nas, slobodan fiskalni prostor, bio mnogo veći. Cilj se svakako ne menja. Cilj se svakako ne menja. Pa to nam je uslov, to nam je cilj da bismo mogli pre kraja 2017. da nikada ne dođemo do cifre od 80% javnog duga u BDP-u posle onog galopirajućeg rasta javnog duga koji su nam stručnjaci iz Demokratske stranke priredili i neki drugi. Dakle, da to zaustavimo i da počnemo javni dug da vraćamo unazad. Da se vratim na drugo pitanje. Što se tiče protesta, iako Telekoma i svih drugih,
Ja svakoga dana čujem ljude koji se s pravom ili bez dovoljno argumenata bune, traže i žele više. Da vam iskreno kažem, što se Telekoma tiče, bilo je oko 2820 do 2830 ljudi. To je ogroman broj ljudi. Video sam mnoge predsednike mesnih odbora Srpske napredne stranke i mnoge članove Srpske napredne stranke koji su bili na tom protestu danas. Imaju pravo i razumem ih. Kao što razumem i sve druge proteste. Ali to je pokazalo još jednu našu osobinu. A to je, mi bismo želeli da se komšija promeni, ali da se mi i nešto kod nas nikada ne promeni. Sačuvaj mi moje radno mesto, a šta me briga za sve drugo? Ja te ljude razumem i razumem njihovu zabrinutost za svoju budućnost, a moj posao je da brinem o celoj Srbiji. I o svakom zaposlenom i o svakom nezaposlenom. I takođe sam ponosan na činjenicu da smo prvi put uspeli posle dugo vremena da smanjimo nivo nezaposlenosti ispod 20% i to dugoročno na periodu već većem od 6 meseci. Ako budemo mogli da prodamo Telekom po dobroj ceni, to ćemo da uradimo zato što je to dobro i za zemlju, dobro i za Telekom. Ako ne budemo mogli, nećemo da ga prodamo. Lično sam pomalo razočaran različitim reakcijama. Različitim reakcijama sam razočaran zato što sam mislio, valjda, i činilo mi se moguće pogrešno i moguće je da su sada svi politički protivnici zadovoljni, jer sam, kao što vam rekoh i u poslednjem istraživanju u kojem sam imao uvid, zato sam pomenuo članove Srpske napredne stranke, koji su najbrojniji od svih drugih političkih aktivista, video sam da se oni ne slažu sa reformom. Video sam da ih niko ne podržava u Srbiji. Da u stvari jedan mali broj ljudi u Srbiji podržava ono što radimo, da jedan mali broj ljudi razume ono što radimo, a da najveći broj ljudi, da preko 90% ljudi bi u stvari želeo da se ništa ne promeni, a da samo imaju više novca u novčaniku i više novca u džepu. Što nije moguće. Što je apsolutno nemoguće. I to će, razume se, za nas biti sve teže, to će nama praviti sve veće probleme, a da teram nekoga da na silu ostajemo i da se borimo, da budem s vremena na vreme iskren, ponekada i da se mučimo da provedemo teške reforme, nikoga neću da teram na to da mora da nas trpi na ovakvom mestu. Dakle, ako narod to ne želi, ako narod misli da je Telekom zlatna koka, da je to naša srebrnina i da će to bolje da radi sledeće godine nego ove, ili za 3 godine bolje nego ove godine. I ako naš narod misli da ma baš ništa ne treba da se menja, a da država ima para da baca, i da samo kaže daj još malo para ovamo, ali da tražimo račun u radnji nećemo. To je nemoguće za nas da radimo, nemoguće da ostanemo. I nema tu velike filozofije. Tako da nemam nikakav strah od toga. Naprotiv, makoliko da mi je to teško, makoliko da sam ponekad razočaran, da budem iskren, pomalo mi to stvari olakšava. Izvolite ako imate još neko pitanje. Nemamo više pitanja. Hvala vam. Hvala vam, srećan rad vam, želim i sve najbolje. Hvala.